Nastavljamo dalje, poštovani gledavci, Rodoljub Oreščanin, predsjednik udruženja Biznis 100 iz Novog Sada. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, da mi kažete nešto o udruženju. Biznis Nova je centar za proaktivno poslovanje i u osnovi mi smo prepoznali jednu veliku potrebu koja je svima nama jasna, a to je da, nažalost, mnogi mladi ljudi nemaju posao i mi smo želeli tu da pomognemo jer znamo da postojeće institucije možda nisu tako efikasne, operativne, brze i mi smo prosto kao udruženje tu potrebu prepoznali i želimo da je ispunimo. Tako da naglašavamo preduzetništvo kod mladih. Svesni smo da mnogi ljudi danas i tekako shvataju da ne postoji više onog mita o sigurnom poslu. Danas živimo u vremenu kada se traže prosto kompetencije ili veštine koje će nam otvoriti vrata za tržište. I Biznis Nova upravo iz tog razloga organizuje razne tribine, konferencije, seminare, ali i radionice koje su izuzetno posvećene, a tiču se izrade biznis plana, ali isto tako i pisanje projekata. Jer mi kao Srbija itekako imamo pristup mnogim fondovima za koje ljudi treba da nauče da pišu projekte da bi do tih sredstava došli. Tako da možemo da kažemo da smo zadovoljni jer su mnogi mladi ljudi prošli naše obuke, to je što se tiče preduzetništva. S druge strane, ne možemo govoriti o preduzetništvu ako imamo prisutnu korupciju u društvu, jer korupcija jeste strategija udarac ispod pojasa. Koliko god da je vaš proizvod atraktivan, da je kvalitetan i koliko god da ste, da kažem, entuzijasta u otvaranju ili započinjanju određenog posla, ne možete to učiniti konkurentno ako postoji korupcija. I treća, da kažem, stvar koju smo mi prepoznali da je jako važna, a to je graditi kulturu dobročinstva, jer smatramo da društvo u kojem nedostaje empatije ili saosećanje sa najugroženijima ne može očekivati neku svetlu budućnost. To je lepo nekako sve povezano. Jeste. Završe fakultet, pa onda, zanimljivo ste rekli, razmišljajte na drugačiji način, budite preduzetnik ili lider. Koliko su mladi zainteresovani? Gledaoci kada ukucaju vaše ime na YouTube ili na Facebooku ili na Google, vidit će kako vi lepo sve to pričate. I jedan mladi čovjek koji je završio fakultet, imao je sreću da se zaposli, ali nažalost nemaju tu sreću svi. Znate kako, svi smo mi skloni da uđemo u tu ulogu žrtve, da su nam drugi ljudi krivi, zemlja u kojoj živimo, okolnosti, i negde ljudi nalaze opravdanja da najlakše okrive nekog drugoga, ali mi u Biznis Novoj se pre svega trudimo da mlade ljude učimo da preuzmu odgovornost, onoliko naravno koliko je to do njih. Postoje neke stvari koje oni ne mogu da kontrolišu, koje nije u sferi njihovog uticaja, ali svakako da čovjek koji radi na sebi, koji se obrazuje, koji se pre svega nalazi posao u skladu sa svojim talentima, darovima i veštinama, može da očekuje, da kažem, bolje dane. Iz jednog prostog razloga, zato što smo mi na predavanjima koje smo organizovali u centralnoj zgradi fakulteta, ta zgrada je poznata kao rektorat univerziteta u Novom Sadu, jednom prilikom jedan od profesora, profesor dr. Šenk, je rekao da se ne rađa dovoljno dece u Srbiji koliko ima mesta u IT industriji. Tako da mladi ljudi, a mi imamo puno mladih pametnih ljudi, bi trebali pre svega da razmišljaju u tom pravcu, da iskoriste te moderne tehnologije koje su nam danas svima manje više dostupne i da prosto svojim znanjem budu konkurentni na jednom širem tržištu svetskom, ne samo u svom lokalitetu nekom uskom. Iz tog razloga mi i upravo i pravimo jedan takav događaj krajem aprila, jer 24. april jeste dan žena u IT-u. Inače, znamo da su žene kod nas i dalje kategorija koja je manje zaposlena od muškaraca, i tako da smo mi tu već prepoznali jednu potrebu. Također i naš partner Erste Banka nas je podržala u tome, i to je neki sljedeći događaj koji mi razmišljamo da planiramo i realizujemo krajem mjeseca.
Znači, samo naši budući studenti, odnosno svi oni koji su završili fakultet, treba malo drugačije da razmišljaju. Treba drugačije. Posle ipak ima, eto, to je lepa već što ste sada rekli i konstatovali. Pa da, da se vratim samo na definiciju. Ljudi koji misle o sebi da su žrtve, misle o problemu, govore o problemima, a na kraju i sami postaju problematični. Ljudi koji s druge strane su kreatori, razmišljaju o nekom završnom proizvodu koji žele da vide u svom životu, imaju viziju, kreću se ka toj viziji i znate kako svako od nas ima i pažnju i unutrašnje stanje i određeno ponašanje. Ako je naša pažnja usmerena ka viziji, cilju koji želimo da ostvarimo, naše unutrašnje stanje će biti entuzijazam, želja i volja za radom i tako ćemo se i ponašati proaktivno. Dakle, naše ponašanje će biti motivisano vrednostima koje nas u životu vode, dok s druge strane, nažalost, mnogi ljudi svoju pažnju usmeravaju samo na teškoće, samo na probleme kojih, svesni smo, ima jako puno, ali onda je njihovo unutrašnje stanje taj pasivnost, stav defetizma. Mnogi mladi ljudi su oboleli od stava defetizma, a ta reč znači zapravo osuditi nešto na propast od samoga starta. Znate kad vam ljudi kažu, a ne vredi to ni započeti i tako dalje, to su sve te poruke koje nas obeshrabruju i ubijaju taj preduzetnički duh. Zato biznis nova postoji da probudi u mladim ljudima tu kreativnost, ali ne samo da ih motiviše, nego i da ih edukuje kroz, opet ponavljam, radionice, seminare i konferencije koje organizujemo, da mogu da naprave nešto od svog života. I zato se mi uvek trudimo da dovedemo govornike, ljude koji neće govoriti iz teorije, nego iz svoje životne prakse i životnog iskustva. Zaista nemamo sad puno vremena da govorimo o tome, ali vi imate jako puno mladih ljudi koji su počeli sa entuzijazmom i koji su u životu uspeli. Nažalost, kod nas im se ne posvećuje dovoljna medijska pažnja. A mi dajte neka dođe. Hoćemo. Mogu kod nas, vrlo rado. Da, da. Vrlo rado ću ih i ja pozvati. Dosta je bilo govornika poznatih svetskih koji su došli u Novi Sad i pričali o svojim iskustvima. Mi smo posebno ponosni što nas je posjetio čovjek koji je, da kažem, ne samo što je imućan, nego je čovjek čija je firma proglašena za najbolju firmu u Engleskoj. Čovjek koji je pre 15 godina išao po kućama i usisavao, ali je u jednom trenutku dobio dobru ideju i na toj ideji je radio. Koja mu je bila ideja? Ideja mu je bila, evo ukratko da pokušam da objasnim. Jednom prilikom došlo je do jedne elementarne nepogode u engleskom gradiću gde su ljudi izgubili puno i kuća i razrušili su im se domovi. I onda su se sjatili majstori sa svih strana Engleske da poprave njihove kuće. Međutim, šta se dogodilo? Muka na muku. Ne samo da ih je zadesila nesreća, nego su i majstori došli koji su ih zbog velike potrebe izuzetno puno naplatili svoj rad, a rad nije bio kvalitetan. I onda je on došao do ideje da napravi check a trade, proveri uslugu i postao je, da kažem, u lancu između pružaoca usluga i krajne korisnika. On je postao garant kvaliteta. I njegova firma, kada garantuje za određene kompanije koje izvode radove u vašoj kući, vi možete da budete spokojni i sigurni da ćete za novac koji date dobiti adekvatnu uslugu. I to je nešto što, da kažem, zaista je i kod nas potrebno, jer na taj način ste zaštićeni od ljudi koji žele da vas prevare u pružanju svojih usluga. Gledalci mogu da vas potraže na Facebooku, tako je, sajtu. Biznis Nova ima svoj web sajt, ima svoju Facebook stranicu i mogu da prate šta su nam sljedeće dešavanje. Je li ima šanse da održite neku radionicu u Staroj Pazovi, okolini? Vrlo rado, a u slučaju da se stvori određena grupa mladih ljudi koji su zainteresovani, evo ja ovom prilikom ih pozivam ako nas gledaju, u zavisnosti od toga da li su zainteresovani za pisanje biznis plana,
ako već imaju određenu ideju koju žele da realizuju ili s druge strane ako su zainteresovani za pisanje projekata, mi smo voljni da dođemo i da održimo obuku. Sve je moguće što zamisle, vrlo lako može da se ostvari, ali moraju biti uporni. Tako je. Zato je jako važno da... Bez obzira na okolnosti, kao što ste rekli. Jeste. Jako je važno da ljudi shvate pre svega da nema veće sreće čoveku nego da se veseli onome što radi. I mi uvek kažemo mladim ljudima, ako čovek uživa onome što radi, on prestaje da radi. On prosto, kako da kažem, puni se na poslu, kreativan je, njegovi talenti i darovi dolaze do izražaja, a novac i sve ostalo što, za čim mi primarno često trčimo, nekako počinje da trči za nama. I to je jako važno, da ljudi, dakle, pre svega rade ono što vole, da, naravno, jako je važno da što je moguće ranije u svom životu neko prepozna njihove talente. Zato je jako važno graditi kulturu mentorstva, imati ljude koji su stigli na mesto gde mi želimo da dođemo i koji će nam pokazati kako su to uradili i s druge strane koji će nas upozoriti na neke opasnosti i probleme na koje su oni sami nailazili. I ja verujem da je Biznis Nova, otvarajući Life Coach Akademiju, krenula u tom pravcu, da mladim ljudima pokaže, ne samo, opet ponavljam, iz teorija i knjiga, nego povezivajući ih sa preduzetnicima sa zapada, zapadne Evrope i Amerike, kako da se ne sapletu i ne padnu na mestima gde je to se dogodilo njihovim prethodnicima ili ako im se to dogodi, kako da opet ustanu i nastave dalje. I moram samo još ovo da pomenem. U zapadnim zemljama Evrope, a pogotovo u Americi, postoji takozvana kultura neuspeha. Vi kada ne uspete, vas prijatelji sledeći dan pitaju šta planiraš sada da pokreneš. Dok kod nas, kada ne uspete u određenoj, da kažem, avanturi koju ste započeli, ljudi kažu, pa eto dobro, sad si video, pokušao si, nije to za tebe, ne vredi. Dakle, mladi ljudi isto treba da shvate, uspeh ne dolazi odmah. Između nas i uspeha postoji jako puno u životu neuspeha iz kojih mi učimo, ali neuspeh nikada ne sme da nas definiše kao osobu. Neuspeh je iskustvo, neuspeh nismo mi. I ako ne dozvolimo da nas neuspesi obeshrabri i zaustave, svaki taj neuspeh zapravo krije određene pouke za nas lično koje će nam pomoći da dalje u životu ne pravimo iste greške. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Nadam se jedne lepo radionici u Staroj Pazovi da mladi ljudi nauče da budu uspešni.